šta u gradu u narednom periodu? Pa očekujemo početak rekonstrukcije ulice Senjska. Tamo je vodovod zamenio vodovodnu mrežu, to je u istoimenom naselju ulica koja izlazi i ulazi na Ćirila i Metodija. Tamo su, što se tiče gradske uprave, sprovedena tenderska procedura, izabran izvođač, firma Grmović će raditi na tom poslu. I vrlo brzo se očekuje uvođenje izvođača u posao na rekonstrukciji trotoara i parking prostora u Jevrejskoj ulici. Tamo je takođe procedura sprovedena, trenutno se bira elektronadzor s obzirom da mi vršimo nadzor na građevinskim radovima i kažemo čekamo da do kraja meseca tamo radovi krenu. A krajem ovog ili početkom narednog meseca krenut će program redovnog održavanja. Ove godine je grad Pirot opredelio rekordan iznos od 80 miliona dinara samo za taj program i iz tog programa će biti puno aktivnosti i u gradu i u selima. Tenderska procedura i dalje u toku, otvaranje ponuda je bilo pre neki dan, tako da se sada očekuje ovog, protok ovog zakonskog vremena, perioda za koji su ove moguće žalbe i da se tamo, kažem, krajem meseca donese odluka o konačna odluka i da se potpiše ugovor za izvođačem. Inače, iz tog ugovora, samo da pomenem, radeći se između ostalog ulica Revolucionih sindikata u naselju Đeram, tamo je vodovod zamenio vodovodnu mrežu početkom godine, ulice Carice Milice takođe zamenjena vodovodna mreža, deo ulice Sarevska, odnosno takozvani krak ulice Stojana Milodrinovića, tamo vodovod trenutno radi na zameni vodovodne mreže.